Braćo moja, dobrodošli svi u novi brutalan video. Odmah na početku ostavite jedan veliki like. Znači, ako lajkujete ovaj video, lupite subscribe, upalite zvonce, dobijate od Krska 200 eura. Jel' tako, Impe? Jel' tako? Jesi, upravo tako. Znači, sve ste čuli. A danas šta radimo? Pa radimo nešto jako, jako zanimljivo. Znači, vjerovali ili ne, slušajte me ovako. Danas Impe i ja igramo ganje. Ali, ajde Impe, reci, ali šta se dešava onda? Znate moj, vidiš gore nebo, vidiš. Pa vidim, nisam ćora majmune jedan, vidim nebo ja. S neba će da pada lava dok se mi ganjamo. Halo, znači braćo moja, s neba lava pada, još se mi ganjamo i ubijamo. Znači ovo će da bude ludilo mozga. E sad im padine, prije toga imamo po 5 minuta, jel tako, da se pripremimo. Jel tako? Znači pazi ovo, kad se pripremimo burazeru, znači onda, jel se, ne kontam, mislim... Onda se 5 minuta ganjamo dok lava pada s neba. Jedno, lagano. Slušaj, ljudi, ako želite da ovo radimo na live-u, da se ganjamo dok lava pada, dođite svi u 1 sat kod Čoneta na stream, link u deskripciji. Pa to sam ja sad htio da kažem, majmune jedan, znači ljudi, čuli ste ga, link je dole u deskripciji, live u 1 sat na trovu i to je to, znači nemoj ni slučajno da je ko propustio. A sad Impe, brate moj, objasniti i meni, a i ljudima, zašto ovo ovdje čudo služi, eto, ajde. Crno misliš, jel? Pa ja ovaj, šta je on, jel no obsidijan, šta je on? Jes, to služi ti, pa kad ja umrem ili ti kad umreš, kad ja tebe logično ubijem, ovaj, ti spawnuješ ondje, a ja isto, pa se onda nastavljamo ganjati. Ko bude manje smrti, on pobjeđuje, logično. Pa taj sam, ljudi moji, ja pobjeđujem 100%, znači, halo, ja sam, ma, jesmo to krenuli, Impe, halo, jesmo timer upalio? Timer se upali još one pijete. Oj budali. Tako da vrijeme je za stekovanje, a već krenuo što se radi. Oj budali, ti krenuo, evi ja sam krenuo burazeru. I ja sam krenuo, znači ti... Impe, šta to bi? Šta je burazere? Kriper pukao. Bogati, pa nemoj laga da je pukao. Čuo sam ja da je pukao majmune onaj jedan. Iako... Pogido čovječe. Pa što nisi poginuo, bilo bi znači... Jo, Impe! Skeleton me ganja. Ozbiljno. Ma života mi da Bog da ti crku ako ja lažim. E, jel ovo noć pada im? To bi je bilo super. Jel ovo noć pada, jel se meni čini, idem reći? Pa noć, nije noć. Vidi ovdje ima gdje onih bala da uzmijem sve hrane odmah da jedim. Znači već sam ogladnio im padine. Ja sam ogladio, gladan sam kao slon, ovaj konj. Pa dobro, ti jesi slon i konj. Ja, čekaj, joj, stan se. Alo! Daj vam Impe. Šta daj? Daj vam malo hrane, nemoj biti govno. Ne imam. Impadine, šta imaš? Krompirće, nemam ništa. Krompirće, jel? Dobro, majmune ona jedan. Dobro, vidit ćeš ti za ovo. Uglavnom, ljudi, moj da vidimo ima li šta ovdje, kakav čest. Ima li kakav čest tu, pa nema nikakav čest. Impe? Pa ja živ, ne znam šta ću i kako ću burazere. Pa čekuj, sve uzmaj drvo, uzmi nešto konjno jedan. Pa uzao sam ja već drvo konju ona jedan, znači uzao sam, imam drveta pofino, znači samo laganini, pravimo crafting table. Okej, lagano, idemo normala, prvo mač pravimo, znači halo, ovo je... E, Impe, jesmo igrali ovakve ganje buraz? Ovakve baš i nismo ovako. Jel da je, nismo. Pa to ti kažem, znači okej, samo lagano, opa, evo zombija. Evo zombija, dođi vamo, pao zombi, ajmo ovamo i ovdje, evo bala. Prekira je zombija slone jedan. Šta si rekao, izvini, nisam te čuo, prekidaš. Prekira je zombija slonino jedna. Ma marš majmune jedan, ti što meni reći da ne diram zombija konju na jedan. E ljudi moji, sad imamo hrane na izvoz, to nam je najvažnije. Sljedeću stvar koju pravimo jeste normalno, znači ovaj, pikex, malo sam zablokirao i trebam sad kamena. Znači trebam kam, Impe. Šta je? Jeo, Impe. Šta je Impe? Vidi nam braći ovdje, znači halo. Konji jel, neka pusti. Pa ja braća naša, joj najjača braća. Ljudi, lajkujte video ukoliko niste, znači halo, ako niste lajkovali. To je to ljudi, da li vi vidite ovo? To pronašu Irone, bravo Impe. I ti jel pronašu? Pa ja pronašao majmune jedan i to pronašao, znaš kako brutalno mjesto. Pa ti meni ne vjerovu burazere. Konju jedan, šutaj neka se, evo Impe. Jedan. 2, 3, 4, 5, 6 irona ja našao im padne. O, lažiš. Ja sam, života mi da Bog da ti sad prnu ako ja lažim. O,
Joj, majmune jedan, gdje ostav meni šta? Počuj da ostav tebi, jel mi igramo zajedno ili jedan protiv drugog? Nema tog Rokiba, nema tog... Irona, joj, ja našao sam od Iron Golema konju, našao 4 Irona, ništa više. Pošteno burazeru moje, sad kad bi bilo gdje uglja, to bilo još bolje, međutim, nažalost, ljudi moji, ja ne vidim nigdje uglja, ali stavit ćemo ovo da se peče, znači nema veze, e onda idemo da napravimo sekericu jednu, jel ti šta praviš impe? A ne pravim ništa, šutni, ne nerviraj. Slušaj, nemoj se nervirati impe, brate moj, možda i pobjediš, ali malo sutra, razumijete me ljudi. Ja ću pobjediti 100%, to se zna. Ti ćeš mene pobjediti, bježi odavde, ovaj dio je ovdje moj, samo da znaš. Evo ovaj gdje si bio sad, znači nemoj da si mi prišao vamo, ni slučajno, ubići to odmah. Nisam planirao. Dobro, govno jedno, opa, Iron Sword je već napravljen, GG, braću i sestre. GG. Svaka e sad, impe. Pronađe neku pećinu. Slušaj. Šta je slušaj? Pa treba mi još Irona buraz. Ne bi li napravio kakav armor, a? Ništa, šta će ti armor biješ, nemoj, ne trati to. Ma ču, ne trati to, pa ti ćeš da praviš, jel? I jao, imam ideje. Ma ništa, svoj ti posao. Ljudi, pasta sad ovo. Ja. Svoj ti posao konju na jedan. Što ne, nema Irona, moja... nerviram se bez veze, nema Irona. Šta da radim ja, jesam ja kriv buraz moj. Jesam ja kriv. Ljudi, ja ću ovo da iskoristim na pametan način. Čemu, ostalo još 2 minute. Dvije minute još? Jaba, vrijeme leti ko ludo. Pa kad bila proletilja, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. Ej, padine, slušaj me ovako u brazeru. Ja imam za sad, znači, jao, mogu sam napraviti kožni cipelce. Morao sam da nam poubijam braću. Aha, dobro i? Pa morao sam da poubijam braću da bi dobio kože i da bi napravio sebi kožni cipelce. Sad mi treba... Ja imam hrane, tako da to je super. Hajda, bar još nešto pronađem. Pa majmune jedan, sad ja krenu reći, sad mi još treba malo Irona i to će da bude to, razumiješ, što se mene tiče. Aha, pa daj ti meni malo Irona, ja ću dati malo uglja. Ne treba meni ugalj, kakav ugalj? Jesi to našao šta im? Nisam! Šutiš govna, jesi. Sadiraj me, vješ, ne smiješ mešći. Jaj, bože, i poznam ja. Koliko imamo još impe vremena? Još otprilike minuta. Minuta, čekam, bila minuta, nemoj se bavati impe. Pa ja od armora jedino cipelce imam, burazir, ima li ovamo šta? To je problem. Roki, ja ljudi moj. Ima je ovaj border, čovječe, ne mogu nigdje da idem. A gdje me reci, jesi istražio selo? Ma jesam, sve. Maj, govna. Pa vidim ja, ti si vrata otvaro, a nije zatvaro govno, ono jedno govnasto. Da i zatvorim, hoćeš li, majmuna, ne mogu da vjerim. Ma bježi budaletno. 30 sekundi je ostalo, ja stvarno ne znam šta da radim, ja bukvalno ću da poginem. Šutim pe, prpe, burazeru moj, znam ja šta ću, ma idem ja na taktiku, znači uštipak. Vjerujem da se pitate kakva ti je to, žone, brate, moj taktika, e pa ljudi, moj taktika je da skupim što više cobblestone-a, zašto? Zato da bi se mogo da zagradim, to je to, dovoljno je ovo, ja mislim. Da se zagradiš? Okej, ma ništa stibala, ne skiraj se, ma svoj ti posao budaletno jednako. A ja, svoj posao, ništa stibala, ne brini. Pa ja, pa zato ti go, i jao, impe! E! Au, poginću, imam obova nešto pofino, impe, jel prošlo 30 sekundi, ja breku da jest. Oj, šo ne izgleda da jest. Šta da vidimo? Šta ovo bi, burazir, kod nešto zasjecka? Aj, nebo pogledaj, šo ne, nebo. Au. Au, ljudi moj. Sad već možemo da se fajtamo, šo ne. Jao, impe. Ja bježim odmah onda. Gdje ovdje? Znači, stani, sad fajtovi mogu da krenu, jel? Mogu da krenu, ja tebe sad mogu roknem tako hoću. Dobro, sad da te ja vidim, znači ja ću tebi da roknem, burazir moj, gdje si im padne? Vidi ti mene, ja sam ti fin i lijep, ovaj baš... dođe ovamo. Dođe govno jedno. Evo me. Jel imamo keep inventory? Oj, nije u redu. Šta nije u redu? Dobro se sjetio, burazir. Dođi. Opa! Oho, ubićeš me. Ubićeš me, koliko helta imaš? Malo imam. Ma lažiš govno, jedno malo da ima. Impe, koliko helta imaš? Malo, baš malo. Jo, jel tebi sjecka malo, a? Pa malo izlaz zbog glave. Što ne bi glave? Bježi. Mi ćemo da izginemo. Bježi, ajmo mi unutra. Ajmo unutra, nemoj molim te me sad dirati, padne. Oj, lave, koja je, druže? Impe, ja imam ideju, mi bolje... Dobro, ovo, aha, tu, impe, nemoj, nemoj, molim te, impe. Oj! Dođi, govno jedno, ne, oj,
Opa! Ne. Dobro je, šut. Čeka pola srca. Nemoj lagat govno ono jedno, joj ljudi moj. Ej, Impe, ej, samo tako, to srce želi. Nemoj! Samo tako, to me veseli. Dođi. Ne, uj, govno jedno. Opa. Ne! Impe, molim te, budi mira. Uj, dobar taj štit. Kako se ja glupa nisam sjela štita da napravi? Koliko imaš health? Šuti, dva health. Lažiješ, životam lažiješ. Bježi, ovo ja za... Aj, što ne, ovo je blizu. Impe, dođi ba, ne boj se, Impe. Što ne, mi glavi, što ne, konj jedan. Jel smijemo da rušimo ova stakla, Impe? Ne, ne smijemo da rušimo. A ne, ne smijemo, dobro. Čekaj. Aha, pa ja znam šta ću. Pa, gdje si, Impe? Evo me, kod tebe. Aha, nemoj, ne! Ne, molim te, nemoj! Ubit ćeš me! Ne! Aj, govno, ubi me! Ubi me! Šone! Help! Doći vam! To je to! O, Impe! Ljudi, malo sjecka Minecraft, ali to je to! Ode im, padim! Kad me lava ne odi konj! Ti preživi govno ono jedno! Ljudi moji, pogledajte lavije što pada! Pa šta ćemo sad, Impe? Kako ćemo sad fajtat? Pa vidi, lava je sad... Šone! Nadne! Pa gdje si govno ono jedno? Ja. Sad ne znam na koji način ćemo mi. Pa imam ja način. Oj. Sad ću ti da vidiš. Impe, ovo će probiti, ja bi rekao. Mogla da ova lava probiti staklo burazer. Ne znam kakva je situacija napolje. Oj, što ne. Ostan ti tu sam. Ne možemo izaći napolje. Ko, jel da ne možemo? Ne možemo, ali ja imam taktiku. Kako ti taktiku imaš? Sad ću ja doći do tebe. I ja imam jednu taktiku im padne. Pa vidit ćeš, ništa ti ne skiraje. Ništa s ti ne skiraj, znači ovo ti je taktika, Bože ti pomozi, ali mislim da ćete pobijeti, ljudi moji, moram da ga ubijem, mislim, do duše, čekaj, ti jes mene ubio, 1-0 je sad za tebe, jel tako? 1-0 za mene, da. Dobro, pošteno, ja, pošteno, ljudi moji, okej. Jess. Sad je lava iznad nas, mi napolje ne možemo, što jes je, ako izađemo, poginit ćemo, nema nam druge. Jasno, ista nam je znači taktika, a? Ne! Dobro je. Oj! Dobro je. Ne! Joj! Jedim pekonjera. Opa! Ne! Oj, budalo! Opa! Ne! Ne! Obob, Impe! Ne mogu vidite! Ne! Oj! Jao, jebo li te armor, pa jel ti šta skinim? Ne! Jel ti šta skinim? Skineš me nekad, ne skineš nekad, ne. Oj! Oj, Impe, molim te, nemoj, ja sam susro, Impadne! Nemoj, molim te, burazer. Polako. Nemoj, Impe. Impe! Šta je bilo? Nemoj, molim te. Neću, nemoj ni ti. Impe! Šta je? Sa strane idemo, jel pice. Ne idemo, otkud šone, ne idem ja sa strane, nigdje. Impe, džesto, neće iz gore. Impe! Ljud, pa što je naglao, pa... Aj! Oj, o! Ne! Ne znam šta radim, bukvalno. Koliko imaš helta? Šuti, imam 7. Koliko ti? O, nemam! Nemam! Lanži! Nemam! Polako samo, polako Impe prođi, ajde. Gdje si točo? Šta? Ne! Gdje si? Pa gdje si? Ma tu sam, ja sam tu bio, majke! Ovo si bio, kako nisam te... Pa to je to, ljudi moji, halo, im padne, jel prošlo 5 minuta? Nije, ima još 30 sekundi, oj, požurim pe ubiga. 30 sekundi, dobro, jes da malo kršim pravilo, ali ne, vezi, laganini. Šta da radim, kako da ga sad roknem? Ma sam polako, ba ništa si ti ne skiraj, he. Šo ne? Ne! Ništa se, ba reko, ne, oj, nemoj molim ti Impe. Oj, koliko ima, ne. Dva srca, ne. To, jesam te ubio. Koliko je tebi ostalo? Lažiš govne, jesam te ubio. Jesi konj, jedan koliko. Dobro je to, oj, ostalo mi je 5 srca gotovo. Nije gotovo nego 5 srca. Nije fair. Što nije fair? Pa zato što nisam ja to da odradi. E, jebi ga, ne vezi je, ljudi moji, vidjeli ste šta i kako. Koji je rezultat? Koji je rezultat? 2-1, to je to ljudi, maj pobjedio sam, znači, halo, mi ćemo ovdje sad da stanimo i ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, posjetite brata Impeta i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!